Pa ja bi mu dao to što tražim. Ma kako da mu dam, rekao? Koliko da mu dam, čoveče? Viš da je alavi lud. Dođi ovde odmah. 35 godina teške robije. Ona je sama u stanu, a oni su već došli. Ko? Pa izvršitelji. Junaci našeg doba. Ponedeljak u 20. Na Prvom.